Zatresimo mrežu! Vrhunski sportski sadržaj od sada na ultimativnoj sportskoj adresi www.sportskenovosti.hr. Ja mislim da jučer je bio trening samo oni koji nisu igrali, a trener nije ništa rekao kako ćemo igrati i kakvu taktiku ćemo raditi i vidjet ćemo šta će biti. Ja mislim da smo svi spremni, da znamo šta moramo raditi protiv Njemačke i to ćemo i napraviti. Ivane, isto pitanje. Pa, mislim da je Ivan rekao sve, mi smo trenirali, ovi što nismo igrali. Izbornik još ništa nije rekao o utakmici kako ćemo igrati. Kao što je on rekao, mi smo svi spremni, mi svi smo gladni o toj utakmici i uspjehu. I tako da, kako god on bude odlučio, mi ćemo biti spremni za utakmicu. Ja mislim da su pokazali sve, da su 2:0 dobili, da su izvrsno kombinirali, da su u duelu jaki. Ja mislim da mi moramo oprezni biti u svakom duelu i moramo čvrsto biti da dobijemo. Nema veze kako, moramo bolje igrati nego prvu utakmicu, to znamo svi, da smo u drugu poluvreme malo pali, ali nema veze, mi imamo 3 boda i to je najvažnije. Pa ja mislim da općenito da su Njemci jako dobru utakmicu napravili i mi smo isto to sve pogledali, razgovarali smo dosta o tome, ali ja mislim da je sve na nama. Ako mi odigramo našu utakmicu kako mi to inače znamo, i to je sigurno jako bolje nego u prvoj utakmici. Ja mislim da je onak sve do nas. Ako mi odigramo od naša kao što smo do sada uvijek odigrali, onak se ne bojimo ničeg. Mi znamo da su oni jako moćni, to je odmah dokazalo u toj prvoj utakmici, ali kao što sam rekao, sve je do nas i mi želimo tu utakmicu opet dobiti.